Falei, vem seu pai, vai. Viva! Mas eu também sou preleto. Da. Dobro,
vrijeme. Vai, vai, vai. Pode bater, vou entrar no
Ko mate? Više! Više! Ali malo kasnije ću doći da dostupim neki kamer i to. A šta mi zovu da nosim sve iz stolove? Šta pričam? Ja to znam, ali šta sam ti da nosim one stolove i fotelje? Generalno ima 4 stola i 16 fotelica, ne znam sve što se nosi tu. Ima ovaj kuk i nije više si deo kudo pravo. Ali ništa, ali smo se treba puta da ćemo poći. Što je najgore već u petak to da završim u subotu, opet mora da vrati sve tamo gdje bismo. Ne, ne. Nema već zajedno, ne znam što sad bude. Ajmo još,
4 minuta kasnije. 18. Bravo! Daj mu spremu! Bravo, bre! Daj unutra!
Teo sam se da čuje se Srkije, pa sad će najvratnije druge da dođe da pokupite stolovi. Brate, to sve treba tu. Treba tu. Daj mu nazvu! A, brate, mi se najvratnije ćemo za tri dan da vraćamo prvi kamer. Nemam pojma. U Novom Sadu sam trebao živjeti. Pa ništa, znaš kako, nek potovari te računare, nema da mi se dule, malo se gledalo. Nek se potovari sve to u kombi, pa kad budemo vraćali, znači ćemo te... Znači ti računari tu i sve. Sve nek ide u kombi, pa ću jedan sve vraćali u jedan čošak, da znamo šta da vraćamo kad budemo vraćali. Ništa i ti mi bude, tako se meni nije javljao, ajde neka... A dolazi. Ajde,
Motivator. To je lažnjak, znaš, od sve misle tom crkvu, ne, tako to treba učiniti. Znamo mi se da to mi pade, znaš, da je držao to mi pade, znaš, da je to kraj. Thank you.
Mena. Pusti lajz. Brzo. Thank you.
Ajde, lopti ide tamo. Bravo!
Glav! Он треба жутко не надо, треба жутко не Игра баскет, после дедвинен, ты удвинен прыгал. На колледжу в Америке. Она высокая. А? Она что, 6 метров. Не, не, не. 5-2 метра высокий на 130 килограмм.
Ali znaš kako? Put sam bolje do Lebrona, brate. Ne pojmo. Znaš što skočite sa 130 kg, ne gdje je sve. Ne će biti Matvij cijelo ili će ga biti? Matvi! Ajde, zapas protiv. Sam, Rašo, sam, sam! Nemoj dugi više jebote. Ajde, ajde.
Bravo ti. Dobro, da poradi kanala do 3 mjeseca ne igra. Evo lopta, može vrši, čutaj! Ja ću svat, ej! Aj, moci! Ne, da zove ga. Zove ga, Bruno! Zove! Jova! Stan! Ajde, Jerema! Leđa, baka, leđa! Bravo, baki! Baka! Bravo, mali!
Vidio si lopce, da? Tebi u lokalu, kad se renovira postojeći, radi samo kucajući. Moj sam da si. Komši ja spusti zaštiti. Komši ja. Zavo za ukrivanje bilo. Komši ja. Što biš ovo su? Komši ide spusti zaštiti. Tako, tako radi. Ili gdje tu iz kraja. Komši. Ko znaš komši? Ali ja već malo mes. Ne, kao. Ti je sudi osjeti. Diži. Pa može, mislim, od posljednja samo glavni za kucanje, pustim neko od ljudi. Ne znam, mi smo ove lokale sam u Beogradu radili deset. Sam, sam! Nije! Ovo boja. Da, tebi je mali taj lokal, to je ovdje. Ajde, baka, ajde. Ovo se samo sam skrovao. Pa da, ništa, ništa sve, moram da se potpiti. I ništa više, da. Ovdje sam po Beogradu stavljao onaj mali put od 120. Ovaj, od najmanje mjesta za uzima i... Ajde, ajde, sebi, ajde! A ti je stavljaš u radni iluminat i to kako ide? Da ti je šuki. Vrati, vrati! Ajde šuki, ajde! Ajde, boče, ajde, boče, ženi, ženi! Da, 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 ali neće... Neće mi dati da se lokal zatvori. Da, ali ne, ti možda se to mora skloniš neke kreja, skloniš. Čvaj, pusti me dole, jebeni! Bravo, baka! Sudija, hoću da te zagrlim ja, sudija. Ja budem zagrlio. Izmena, idemo. Ti spusti se zaštiti dole. Jez, majče bi bilo. Samo da nekaš klupo, što je ono, veruj mi, ne znam. Toliko stvari imamo da... Ne, znaš, mora da vidimo kada je to vrag da ono rupati. Pa dobro, ne, sam to baš... Izađi, ajde! Da, da, da. Mislim i na godišnje, treba da idemo i na godišnje. 63. minute! Sam izašao novo. Dobro, dobro, opet. Bitno da nije naredne nedelje to radi. Kog
bolje igram protiv zvezde. Ništa, bolje po najbolje, onda da se sve gledaju u lokala, da se pomoći mali na ulazu, da radi tipa. Izađi, e! Izađi, Rašo, ajde! Sam se to. Udari glavom! Bravo, uđe! Jo! Da, Maxon.
se zove. Šta je? Ajde, dobite, bravo. Izvini, negdje, gdje znaš 100% da je prava podloga, ali imaš poču. A? Ja ne znam početi ovo? A. Što snimiš ovo? Mislim da je tako. Bravo! Podiži se, Bokče! U nos je, Rašo, u nos! Edle! Nosi još, još! Sad! Pitaj. Za cijel lokal, a? Jeste, Arsenal gdje je ono. Nek napravi kaskadu. Ne, a što? Sam, sam! To bi poštalo da tu vidu kanal i te napravi ono na kaskadu. Kao stupiće, gore pri plafonu, kao stup, sve okolo. Sam, Bokče! Opet Bakovi! Ne imamo to da ti... Nije kao za ventilaciju, samo mnogo, da, samo mnogo manje. Da, da. 10x10. Da vidi koliko metara u stvari ide od zala dole na tijelu kulta, što je 3 metra, vidi okolo na koje sve strane. Ajmo, uđi blatu! Aha, e, pa super, onda znači tu ne treba. E, vidi onda koliko bi trebalo, vidi onda koliko bi trebalo da vam kaže. Da, ali sve to možete nadzori to kroz te kaskade. Tako da vidite sa njim koliko bi onda koštalo to. Mislim, to će sigurno mnogo manje koštati. Kako je komšija? Thank you.
Ja si ne leđa! Bok se prva. Što ti sam ne? Ujujuj, bravo! Bravo, Bokče! Bravo, Bokče! Ajde, Šuki! Ne bojiš, priznaj da ne spoži cijelo. Je, vrta, znao si. Evo, ne možeš? Hvala. Diži se, Šuki, diži se. Diži se, diži se. Ajde, ćemo mi sad opet. Ajde, brate, potaći njega da se ne igramo glovih telefona, od njegovog broja telefona, brate. Ajde, on je sa Cetkovićem danas sad duže. Ajde, nazad. Baži, baži, baži. Ej, a šta je tu, brate? Čekaj, šta je tu još ostalo? Ja ću danas sve poći za Beograd. Ostala ona kanalica dole. Dobro, to znam, to 60 ću da uzmem. Ona je ovdje, dobro. Aha, pa ujemo se, bar ga radim. A televizor je pristigli, sad mi se ti. Ne, ne, ok, znam da si trebao nakon da naručiš, pa samo da proveriš, mislim, mislim, da li je. Ha, dobro, brate, nije dobro, toliko loše. Uraće, dobro, dobro, ništa, znači, doći ću ja gore. Da, žali, a ja ću zvati gora, daj. Doći gore, da mi se tu kanali. Važno je. Važno. Pa trebalo bi da tako imaš one... Ovako, ma, to su ti. Mislim da se ne kaže uopšte. Što ti gledaš iz Bonsa? Ma naravno, da, pa da, dobro, jako budem tu pa ćemo. Baš, ništa ga. Oči, ja vas zovem. Ajmo, Beli. Da. Neki, ajde, neki! Ajde, go! Ajde, ću bati sam. Evo je! Ja! Bravo! Nema tu, ben! Ma, Ой, серьёзнее, а?
Dolazi dve lakše radi čuk. Izvijem. Dađi, dađi, beži, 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 beži,
Ай, баш не добро. Да, да. Там провокал, вот, говорит, что это изверг. Баш не добро, это просто. Вот, вот, Ајде, Пеки, ајде. Купи вака од внутра по 10. Ало. Дави бра. Дави бра. Руке, руке. Ајде. Сам се. Пусти, Беки! Серио! Гола твой, бре! Так твой, Матвей! Гола Браво, боксе, браво, боксе, айде! Три минута еш. Леза, бака, леза! Да,
Bravo! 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 Bravo!